moram se vezati radi bezbednosti, zato jer mislim da neću biti baš bezbedan po ovim putevima loši. Dobro došli u moj novi video. Bolje vas... Čekaj, kako se kaže? Bolje me našli. Znači, vi dobro došli, a vi mene bolje našli. U ovom videu, kao što vidite, u jugu sam, ili ti u mom sportskom autu. Znači, evo ga, tu je. Eura punije, braću. Znači, ja mi ovo mirišće neko. U ovom videu idemo malo off-road. Kao što vidite, nalazimo se u selu jednom. Znači, eno je gore planina. I sad smo trenutno mi na asfaltu. Joj. Sa sportskim autom, znači ja i moj sportski auto. Sad, eno ga tamo makadam, braću. I sad mi idemo, znači, off-road sa jugom. Da vidimo kako se ponaša i kako savladava te loše puteve. Kao što vidite, eno je bara tamo, braću. Mala bara, kolumbijana, krokodila, puna bara. Pali, pali. Besna mašina. Slušaj. Moram se vezati radi bezbednosti, zato jer mislim da neću biti baš bezbedan po ovim putevima lošim. Loša si po mene i po moje vene. Danas sam vozio moj sportski auto i saznao sam da vuče u desnu stranu. Znači, kad je na pravac auto, ide na desno, razumeš? I neće da mi pođe uzbrdo neće da pođe u prvu brzinu, znači ono, baš kad stane na uzbrdicu, tako da ne znam šta mu je, braćo. Znači, vidjet ćemo to kad ga budem sređivao za tehnički ta čuda, jer uskoro mi registracija isto ističe. To će mora sve da sredimo i ono, snimat ću vam najverovatnije, tako da gledajte, pratite me. Svi kao znak podrške bacite neki like, share i subscribe i zapratite me na Instagramu Perović Moto, da se pratimo, bre. Idemo sada off-road. Vrum. Gledaj ti te bare, brat. Ovo nije toliko strašno koliko je opasno, ali učena kao na hors, pa po trnju hodam bos. Mala bara kolumbijana. Gledaj ti pogledi, brate, sad smo na planini. Planina. Padnem u šanac, jebati šanac. Dobro je, jugo gazi. Ja se spustam, a kako hoću da izađem, to je pitanje. Uči nas pitanje, da li bi nas volele i da nemamo keš. Ne bi nas volele, sigurno. Evo sad, na primjer, što se neka sa mnom ne vozi ovaj moj sportski auto, brate? Zato što ne znam. Zato što nemam keš. Možda. Lele. I visoko vata i sve živove, braću. Sad ćete vidjeti tu besnu limuzinu od spolja, braću. Evo sam ja u ogledalu. Gledaj ti gdje smo mi došli. Leva štopka mi ne radi, to sam isto zapazio i to mu isto mora menjam. To ne znam šta je sa štopku, šta se dešava, a krov? Beži, krov je kriminalan, brate. Tu je eura punije, gledaj ti gdje smo mi došli.
Lepota, ljudi moji. Gledajte vi šta je ovo. Idite prijatelji u prirode, razumeš, malo. Ostavite gradove, budite bolji ljudi, zdravi ljudi. Znači odite na neko ovakvo mesto sa nekim sportskim autom, razumeš. Povedete neku devojku i bude vam fino. Gledaj šta sam našao. OMG. Čip. Ovo je čip 100%. Neki možda mogu da me prate povodom toga, postavili su mi zamku, moguće je sasvim. Idemo, nastavljamo putovanje naše. Sad moram pa u rikvercu da je vrać. Ja se spustam, kako ću da izađem, zaista ne znam. Ovih dana hoda živi leš. Wow. Gledaj ti sad ovo, brate. Gledaj ti sad gde mi stojimo. Gledaj ti ovo. Preko brda, preko brega i debelog snega juri neki sportski auto. Auspuh mi je i cepan, gledaj dimi. Eno tamo. Jednom se živi dok si mlad. Sišli smo s brega. Sada izlazimo polako na gore. Sada se vraćamo, ljudi. Na gore polako. Sada vidimo da li ću mogu da izađem. Ovdje se neki vetar razduvao. Sad treba se popnem uz ovaj uspon. Dobro je. Ovdje smo stigli, a sad kako ću izađem ovdje na gore, to je pitanje. Ako uspijem da izađem, znači da je dobar za off-road. Znači ako uspijem da izađem, dobar je. Ali pitanje je, gledajte sad. Ovo što ćete sada da vidite, će da vidite. To je bilo to, ljudi moji, znači ovi putevi nisu bili baš nešto žestoki, zato jer hteo sam da testiram moje sportsko vozilo, kako ide i kako se ponaša po ovih putevi, ali sve u svemu zaključio sam da može da ide. Tako da, to je to od ovog videa, znači samo sam hteo da ga testiram. Ima tu da se radi, znači oko trap moram sredim ovo pod hitno, vučem i sve mi vuče u desnu stranu, znači ne mogu nikako na pravac da ga uzdržim kad pustim volan, to jest ne drži se na pravac. To je to, ljudi moji, znači gledamo se u narednom videu, svi bacite like, share i subscribe i zapratite me na Instagramu pa se gledamo. Ćao, pozdrav, laku noć, prijatno veče vam želim, bre.